čekuša koja je imala za pozadinu moje neutralisanje, da ne kažem ubistvo, kao i mog pratioca i vozača. To se desilo na drugoj raskrsnici od studija. Ja sam sedeo u zadnjem delu vozila i ovim putem se zahvaljujem i jednom i drugom na pravovremenoj reakciji, jer su stvarno momci odigrali i odradili svoj posao maksimalno profesionalno, požrtvovano. Ja dok sam se osvestio šta se dešava, pošto mi je telefon bio, stavio sam telefon na punjač, već je bio pratioc na meni, znači štitio me svojim telom, a čuo sam samo uzvike pištolj, pištolj, i onda je auto bukvalno poleteo, 2 udarca su se čula tup, tup, to jest vozač je napadača koji je imao poduži pištolj, rekao bih, sa prigušivačem i fantomku, udario po ruci i zadnjim delom mog auta. Nakon toga je bila pratnja, znači išli su za nama, još jedno vozilo je bilo uključeno u sve to, išli su za nama još sigurno kilometar, sve vreme je pratioc bio na meni u automobilu i dok, naravno, vozač koji je vrlo iskusan u ovakvim situacijama nije uspeo da zamakne i da im pobegne. To pokazuje da procena bezbednostnih službi koju sam tražio prošle godine u avgustu mesecu, što ću vam dostaviti, nije istinita i ne odgovara ovom činjeničnom stanju. Naime, ja sam tražio procenu bezbednosti od Ministarstva unutrašnjih poslova, dobio sam procenu da nisam ugrožen od svih bezbednostnih službi, a to znači da su bezbednostne službe omašile u svom poslu. Ja ne bih da nikog učim njihovom poslu, ja sam čovjek koji se nalazi na čelu jedne uspešne firme, rekao bih najveće fabrike zabave na Balkanu. Mi ne radimo nikakve antidržavne ili bilo kakve druge poslove. Plaćamo uredno porez ovoj državi i želimo od države apsolutnu zaštitu od ovakvih nasrtaja kriminogenih estradnih krugova povezanih sa mafijaškim klanovima. Znači, nakon svega došli smo u stanicu, u gradski PU za grad Beograd i mislim da sad da su uzeli to u rad, izašla je ekipa na teren i to je već sad stvar dalje istrage šta će da rade. Nadam se da ćemo doći do rezultata ko je ovo organizovao, neko je izvršioci, naravno, treba da se privedu pravdi, kao i organizatori, a nije tajna da sam ja prošle godine imao napad u Zagrebu od strane čoveka koji je sve samo ne čovek koji se zalaže za kulturu i koji širi prave vrednosti. Njegovo ime je Velibor Popović Pop. On je optužen od strane Općinskog suda u Zagrebu. Podignuta je optužnica, od strane njihovog tužilaštva. Trenutno je proces u toku
treba da se zakaže suđenje, priznao je krivično delo za napad s leđa, priznao je da ima čak i otežavajućih okolnosti, gde je pokušao da me šutne u glavu dok sam ležao na podu, jer me udario s leđa i to sve nije istina. Takođe, nije tajna. Takođe, nekoliko puta sam ja upozoravao neke druge i ja i kolega Lukas, i njemu se to isto desilo, da se setimo samo slučaja na Jakorini sa automobilom, upozoravao neke druge ljude koji se nalaze oko Svetlane Veličković, od kojih sam dobio pretnje, i takođe smo protiv njih podneli krivične prijave, ali još uvek nemamo odgovore od državnih organa, osim ovog odgovora koji kaže da je informacija u vezi tražene procene ugroženosti, da nisam ugrožen. Ja sad, pošto nisam ugrožen, ja pitam sve strukture državnih službi da li ovaj papir iza kog stoje i da li stoji iza ovog papira i zašto se onda desila ovakva situacija noćas u 1:40. To je bila klasična sačekuša koja se desila na drugoj raskrsnici, znači od studija u Ugrinovcima, u mraku, je istrčao čovek sa fantomkom, kažem i podužim pištoljem, verovatno sa prigušivačem, i pokušao da nas eliminiše, prvo vozača, pa onda naravno dalje sve u automobilu. Ako me pitate da li sam se uplašio, ne. Znači, ne i nisam i neću odustati od toga da napravimo neki red na našoj domaćoj estradnoj sceni i kulturnoj sceni, a ja ću da podsjetim pre svega ove iz bezbednosnih službi koje daju ovakve odgovore, da, koliko znam, oni se šetaju sa telohraniteljima ili ljudima koji im pružaju zaštitu sa po 4-5 automobila. Ja pitam, zašto ja kao čovjek koji plaća sve poreze uredno u ovoj državi moram da nosim glavu u torbi i zašto nije urađena moja procena kako moje lične bezbednosti, tako i bezbednosti porodice. Kad znaju, odlično, da se ovde radi, čak su neki tužioci i odbili da gone Popovića po službenoj dužnosti, iako su imali elemenata za sve to, ali se nadam da će ovi drugi tužioci početi da rade svoj posao. Kao što znate, ja sam čovek iz struke koji zna šta je krivično pravo, ali zna šta je i život. Prvi put je na našu medijsku kuću Hajp zapaljen nam je automobil, drugi put u Zagrebu je bio napad za mene, takođe ja to karakterišem kao pokušaj ubistva, nije to za mene nanošenje teških telesnih povreda, jer dok ležite na podu, a neko vas šutira u glavu, znači to ne može da bude niko nanošenje teških telesnih povreda, nego pokušaj ubistva, i to s predumišljajem. Sve to
ćemo raspravljati pred državnim organima Hrvatske, ali ja želim da pozovem državne organe moje države da zaštite i mene i moju porodicu, a takođe i sve druge građane Srbije koji su pod ovakvom torturom. Svedoci smo i dešavanja, nemilih dešavanja koje se dešavaju u Beogradu, koje su u Beogradu poslednjih meseci vrlo aktuelna, raznoraznih ubistava i tako dalje. Mi moramo da stanemo na put tim ljudima koji ovakve stvari rade, jer nalazimo se i živimo u uređenoj državi koja ne sme sebi da ovakve propuste dopušta. Znači, ne sme sebi niko, ja ću posle podelim medijima, ne sme sebi niko da dopusti ovako nešto, da daje procenu ugroženosti, jer ja sam tražio da procenu ugroženosti, posle procene ugroženosti ide obezbeđenje i tako dalje, onda dozvole za nošenje oružja za ličnu bezbednost, koju ja nemam, ali evidentno mi treba, jer jedino tako mogu da se zaštitim od ovakvih napada. Želim da verujem da će neko ispraviti, i izaću to prvi da kažem, da će neko ispraviti ovakvu grešku, da će neko uvideti da ovo sve nije šala i da smo sinoć mogli da tragično završimo nas trojica koji smo bili u automobilu. Šta bi se desilo posle toga? Posle toga bi se ispredale priče, ovaj i onaj. Ajmo da sprečimo prvo nešto, pa onda, jer ja sam uvek za preventivu, ajmo preventivno da delujemo, a pustite sankcije. Sankcije dolaze na kraju. Džabe svakom sankcija ako ostane bez glave. Znači, nemojmo da pričamo o tome da država nije sposobna da se izbori sa ovakvim grupama koje mešetare po estradi i gde su raznorazne pevaljke sa njima umešane, kao i kvazi menadžeri koji su u tome učestvuju. Znači, pod pevaljkama naravno mislim na pre svega Svetlanu Veličković, valjda. I zaboravljaju ljudi šta je to bilo, kažem, prošle godine, jer se puno stvari dešava. Onda mi iza toga daju ovakav papir da nisam ugrožen, a onda iza toga pokušaj atentata nakon nekog vremena. Pa jesam li, gospodo, ugrožen? Jesam li bio ugrožen ili nisam? Jesam bio ugrožen kad sam napadnut u centru Zagreba ili nisam? Prijavio sam pretnje. Prijavio sam poruke. Sve sam prijavio, državni organi u ovoj državi nisu odreagovali. Jer da su oni odreagovali u ovoj državi, ne bi došlo do napada u Hrvatskoj. Ja tražim zaštitu od svoje države. Ja ne tražim zaštitu od Hrvatske države. Ja tražim zaštitu od svoje države. Imam prava na to. U Hrvatskoj ću tražiti isto kao tamo gde plaćam porez, tražit ću zaštitu od Hrvatske države. Jer ni oni ne mogu da se oglušavaju, niti da rade
protivzakonito, niti da tamo dozvoljavaju da cveta kriminal, ubistva i sve ostalo. Eto, znači, ja sam imao toliko da vam za danas saopštim. Nadam se da će istraga biti brza. Verujem da su počeli malo da razmišljaju sad o ovom što su rekli, napisali i tako dalje. I verujem da će ispraviti svoje greške. A naravno, obaveštavaću vas ovih dana kako istraga teče. Izvolite, ima li nekih pitanja? Kaže. S obzirom na to da ste vi pravnik, da li ste, kada ste dobili te papire, već mogli da pretpostavite šta će da usledi jednog dana kao sinoć što se dogodilo? Da li sumnjate na nekog konkretno, da li mislite da je ovde u pitanju Veroljub Popović Bok? I treće pitanje, šta ćete tačno da preduzmete, a da to nije samo izgleda tužbe? Pa kao i sinoć, znaćemo da se odbranimo. Znači, ja samo molim državu da počne da rade, državni organi da počnu da rade svoj posao i da ovo ozbiljno shvate i da preduzmu oni mere, jer mi sigurno nećemo sedeti skrštenih ruku i čekati da nas pobiju kozačeve. Mislim da sam u pređašnjem odgovoru odgovorio na ovo pitanje, na koga tačno sumnjam, a na kraju krajeva to sam dao i prema kome imam sumnje, to sam dao i policijskim, to je licima iz trećeg odeljenja Policijske uprave za grad Beograd. To je odeljenje za ubistva. Ima još neko pitanja? Pa da, mislim, videli su da sam ja, pošto sam se uključivao direktno u program, pre toga sam došao, dao izjave novinarima, mislim, nije tajna, se ne krijem da idem, a taman poslat da ne odem u svoj studio na svoju, mi proizvodimo muziku, nešto za spajanje ljudi, širimo ljubav, znači, radimo filmski, izrađujemo filmski igrani program, znači, ne bavimo se nikakvim drugim stvarima. I meni nije jasno kome to smetamo. Da li možda smetamo zašto smo dovoljno porasli, znači, tako da sve to je stvar za analizu o kojoj možemo da pričamo dugo i široko. Da ne bi ja sad razvodnjavao tu temu zašto neko to ima. Mislim, niko nema pravo nikome da oduzme život. Znači, šta god da je u pitanju, posao, emisija, politika, niko nema pravo nikome da oduzme život. To je suština i zato ja kažem da ova greška naših službi bezbednosti, koju su napravile 25.8.2025. moraju da isprave. To jest, očekujem da u najkraćem mogućem roku pohapse počinioce, izvršioce, jer ima elemenata, ima kamera, znači to je nefrekventni put, da koriste i specijal telefone, znači i oni šalju signale prema baznoj stanici. Nije velika frekvencija u to vreme noću tu, to je 1:40, znači mogli su samo da se vraćaju ljudi sa hajp zvezda i počinioci. Niko više to nije mogao da bude. I vrlo interesantno da, još to želim da kažem, da je nekog su imali čak i ispred studija, da ko je dojavio da sam krenuo.
Znači, i u to sumnjam, jer je nemoguće da posle 500 metara bukvalno izađe čovek i uperi pištolj u vozilo. Da li mislite da je samo vaš život ugrožen? Ne, i mojih saputnika u tom trenutku. Mislim, i drugih ljudi, ko zna koja još meta? Pa ja ne bih da licitiram. Mi kao Hajp i naši advokati su danas zatražili ponovo od Ministarstva unutrašnjih poslova da izvrše procenu svih zaposlenih u Hajpu, da izvrše procenu bezbednosti svih naših ljudi, da izvrše procenu bezbednosti takođe i moju ponovo. U stvari, nema šta da izvršavaju, to je sinoć je dokazano da sam ugrožen i naravno moje porodice koja apsolutno nema veze ni sa kakvim poslom, ali želim i to da mi se odgovori, kaže i pre svega želim da vidim konačno počinioce i izvršioce iza rešetaka i da kažu to su ti ljudi, jer mislim da država i kad je najslabija mora da bude jača od svakog pojedinca, od svakog mafijaša, od svakog kriminalca, od svakog izgrednika, jer živimo u pravnoj državi. Ja želim da se ta pravna država ovaj put pokaže na delu, znači i da privede pravdi sve počinioce i sve naručioce koji su ovo zlodelo sinoć pokušali da urade. Može još jedno pitanje? Ajde. Da li ste juče ili prethodnih dana mogli da nastupite da vam se skrene? Jer Miloš Obilić mogao da nastupi na Vidovdan da će da izgubi glavu. Nije. Ali obraz je najbitniji. Mene su pokušali, kao i moje pratioca, mog pratioca i vozača, da eliminišu na Vidovdan. Kakav je to takođe signal, to neka razmišljaju ovi iz bezbednosnih službi Republike Srbije i neka odrade neformalne, čuli smo mi, nema tu problema nikakvih, nego neka uđe u suštinu, jer sa mnom pre ovog papira, tad ću da vas obavestim, 25. augusta, pre nego što mi je izdat ovaj papir 25. augusta, sa mnom, niko nije razgovarao. Niko mi nije pozvao od ovih istih bezbednosnih službi da dam bilo kakvu izjavu. Tako da je to bruka i sramota za državu. Sudeći po svemu, ni ovo vas neće naterati da začutite ili da promenite. Ma taman posla. Pa nema šta da menjam. Pa nešto ako je anomalija, to je anomalija. Ako nešto nenormalno, to je nenormalno. Znači, kako to da podržavam? Šta sam čovjek da okreće glavu, nabija glavu u pesak ko noj i tako dalje? Pa neću. Izvolite. Kako? Apsolutno. A ne, sinoć je bila ogromna gužva. Znači, tamo su bili ljudi koji nisu samo zaposleni u Hajpu. Na parkingu se nalazilo mnogo automobila, bilo je mnogo gostiju i tako dalje. Uvek tu neko može da se ušunja i da dojavi, evo ga, krenuo je. Mislim, to ne može, ali postoje zato kamere, pa neka izuzmu kamere, pa ću ja da im kažem ovo je zaposlen, ovo je zaposlen, ovo je zaposlen, pa ajmo proverimo ovom telefon, ajmo ovom telefon. Ne može samo da se ofrlje radi.
Eto, to je suština cele priče. Ima još neko pitanje? Da li ste se čuli sa Lukasom i kakav je njegov komentar, obzirom da je on imao nemili događaj na Jahorini, da li je on uplašen, da li se oglasio? Pa to ćete pitati njega. To nije pitanje za mene. Ja sam ovaj napad na njega osudio, isto tražio, ali tamo je uhapšen počinioc vrlo brzo, mislim u roku od 24 sata. Ja se nadam i još bržoj efektivnosti naše policije i tužilaštva, jer verujem da smo ozbiljnija država. Čak i ovde u pitanju policija entiteta Republike Srpske. Znači, nije u pitanju ni federalna policija, znači i oni su odradili svoj posao. Izvolite. Nema više. Hvala vam lepo. Evo ovde možete da uzmete ove papire ili da slikate.